Ljudi, gotovo je. Ne može više ovako. A kurac ne može, može, brate, ima da ide još jače, još bolje, brate. Znači, ljudi, noga me boli, ubija me, znači, ne znam kako se zove, znači, katastrofa. Tako da će izgledati, mora da ide pod mač, brate, nema to, brate, zebanci više. Znači, trpio sam godinu dana bolove. A koga boli kurac, šta ja trpim, brate, šta i ko šta trpi, bre, svi nešto trpimo, jebi ga. Ništa, teo sam ovom prilikom, ljudi, da se zahvalim svima koji me podržavate, koji me bodrite, koji mi dajete savete, koji mi dajete sugestije, koji i ove koji me prozivaju i koji mi na neki način ukazuju na neke greške i znači evo pozdravljam sve i stvarno hoću da se zahvalim svima koji naravno koji misle dobro i koji žele da mi pomognu na neki način da me upute. Stvarno se trudim znači da ispoštujem svačije mišljenje. I da radim klipove za svačiji ukus, naravno neko želi ovo, neko želi ono, neko želi ovako, neko želi onako. Znači stvarno se trudim da svaki klip posvetim nekom znači različitom, pošto smo svi različiti pa svakom ono. Želim bukvalno da obuhvatim svu sferu za snimanje na YouTube-u, znači od reakcije, od vlogova, od ne znam kola, znači bukvalno želim sve te grane koje postoje na YouTube-u, znači sve strane, znači na YouTube-u, bukvalno želim sve to da pokrijem na mom kanalu, mislim da je to malo teže, iskreno, ali stvarno se trudim da to ispoštujem na neki način, jer prema sebi to želim da ispoštujem, znači ja sam rekao hoću tako da snimam i tako da snimam. Biće teško, naravno neću se predati, znači nema odustajanja, nema predaje, znači kažem vam opet, znači, noga me boli, ubija me, znači, ne pitajte mi ništa. Znači, zlo, znači, morat ću pod mač, znači, katastrofa. Da, to, znači, samo sam to hteo, znači, da se zahvalim svima vama koji me podržavate, koji me bodrite, koji mi želite na neki način dobro. I jako mi je drago što kaže moj drugar, kaže, ti me nasmeješ, brate, kad gledam tvoj klip, znači, to mi je ono, neka pozitivna stvar u celoj ovoj priči i stvarno želim znači maksimalno da ne bude neke ozbiljne teme, znači da ne bude neko ono filozofiranje neke gluposti, znači. A sad prelazimo na reakciju. Ćao drugari, evo nas u još jednoj reakciji na mom kanalu. Ovaj put radimo reakciju na Cvinu pesmu koja se zove Poziv. Iskreno ja sam ovu pesmu čuo iskreno više puta, dva, tri puta, iskreno nije mi ništa specijalno. Opet ću reći iskreno, ali pesma ima 2,5 miliona pregleda koliko sam ja video. Tako da, hajde čisto da poslušamo pesmu pa da vidimo kako. Mislim on je ono, realno ubacio bukvalno svakog ko je mogao da ubaci, znači u ovu pesmu ubacio je znači pola estrade, brate, ono, haos. Verovatno dobijemo više pregleda, ne znam. A da, i reklamu je ubacio, znači isto toliko, tako da, znači, brate. Iskreno, pola od ovih ljudi ne znam koji su, ali nema veze. Znam neke, znam Redju, znam njegovu ženu, ne znam kako se zove, sporo sam. Još par likova sam viđao, ali ih ne znam ovako, znači, kažem 90% ljudi ne znam u ovom spotu. Oči ti gore ko kerozin, ti hoćeš noć da te vozim, tu samo čekam jer me vozim, pa da ostavim. Znači, cijelo spot reklame za ljude, znači, reklama na sve strane, vrate, znači, svaka pojava reklama, vrate, na bilo koji način. Ostanemo sami, bebe, ostanemo sami, jer ću gore ko kerozin, ti hoćeš noć da te vozim, ti samo čekam jer me vozim, pa da ostanemo sami, bebe, sve me tvoje mami, bebe, i svakog dana čekam, bebe, da mi kažeš da sam taj, da srce lupi, bum, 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 ti dobra kao Range Velar, pa pustiš ovu stvar, pa gradom grmiš ko grum, grum, dok telo lomiš kao mamba ti, u glavi su mi samo tvoji bukovi, ma mami, dok snimaju se TikTokovi, pogajbi, svaki
svaki drugi tebe probao bi. Ne, ne, a znam da nađe sama si. I nemoj da se igra sa te. Da, ovaliko sa svojim klinkama, znači ona je toliko, znači baš je pozitivna neka žena, znači haos. Iskreno, video sam je na YouTube-u prvi put. I stvarno mi deluje kao jedna, to jest izvinjam se, video sam je na Instagramu prvi put. I stvarno je carica za žene, majke. Mislim, tako deluje sad. Srce moje krala bi, nas ne požalješ mi te amo, oči ti gore ko kjer... Lepo ono do penci bilo je, moram da primiti. Vozim, i hoćeš doći da te vozim, i samo čekam da te vozim. Pa da ostanemo sami, da te ostanemo sami, jer ću gore ko kjer ozim. I hoćeš doći da te vozim, i samo čekam da te vozim. Pa da ostanemo sami, da te zemlje tvoje mami, da te... Svaki drugi tebe probao bi, ne, ne. I pustimo se taktike, poklone nekite. Ja bih da nam samo budu dobro. Koji li ovaj lik s bradom, brati, ja blage veze nemam, znači pišite u komentare ako znate, ja stvarno projekto prvi put, ja mislim da vidim ovdje u nekom spotu, stvarno ne znam koji li. Ja imam retro navike, malo romantike i da se izolujem malo s tobom. A ne znaš, ti ne znaš da bi dao sve da si tu mi na metar. Ti ne znaš da ću dati sve da te imam na trenja. Oči ti gore ko kerozin, i hoću doći da te vozim. I samo čekam bebe poziv, pa da ostane. Znači, Viki uradio pametnu stvar, ubacio pola youtubera i pola ovih pevača i pevačica i napravio reklamu do bola, brate. Zato je u trendingu već 5-6 dana broj 1, znači, hvala. Ostanemo sami, da te ostanemo sami, jer ću gore ko kerozin, i hoću noći da te vozim. Kako se zove, odgovor na Baku Praseta, to je na njegove ove pesme koje su stalno u trendingu, pa je sad ovaj rešio da skine Baku Praseta sa trendinga, tako da mislim da je uspio u tome, već kažem 6-7 dana, ne znam, možda čak i 10 dana je u trendingu broj 1. Iskreno, kad sam je čuo prvi put, nije mi se svidjela i baš sam se čudio što je u trendingu, ali sad kasnije sam skontao o čemu se radi i koja fora neće. Ti samo čekam bebe poziv, pa da ostanemo sami, bebe sve me tvoje mami, bebe. Znači, ja mislim da ne postoji liku i više reklama ubacio u pesmu i u, znači, haos. Toliko reklama ima na sve strane, znači, samo reklame piče. Ovdje da tek ne znam šta ću u ovoj priči, ali ajde ovdje. No dobro, mislim, jebi ga, čovjek je popularan. Dugo je na sceni, svaka mu čast. Iskreno, pesma mi nije nešto savršena, sad onda kažem da mi baš vozi, nije loša, ali nije ni savršena, naravno, tako da... Sada znam, otko znam. Solidna pesma. Iskreno, što bi ja rekao. To je bilo to za ovu reakciju, ljudi. Šta da vam kažem. Uživajte, lajkujte ovaj video ako vam se svidio, ako nije. Subscribeujte se. I... Shareujte, naravno, ako želite.